Dobar dan, moje ime je Danica Vučinić, ovo je Kvaka 23. Da li Srbija ponovo priprema strateški zaokret? Da li se rezervni položaj uz Rusiju traži i u Kini? Koju dodatnu argumentaciju Evropska unija može da ponudi Vučiću kako bi dalje nastavio pregovore sa Prištinom? Šta znači Vučićeva poruka da je njegova politika doživela poraz? Samo su neka od pitanja za moju gošću, gospođu Vesnu Pešić, sociološkinju. Dobar dan. Dobar dan. I hvala što ste ovde. I kao i u svakoj emisiji, na samom početku da pogledamo prilog Tamare Skroze, koja sa svojim sagovornicima odgovara na najavljene teme. Poruke podrške Brisela, Berlina, Moskve, Pekinga i Vašingtona čine da Srbija deluje kao zemlja dobra sa svima, koja uspešno balansira između istoka i zapada. Neizvesno je, međutim, da li je zaista reč o balansu ili pripremanju terena za eventualni strateški zaokret, ukoliko se pregovori sa Prištinom završe neuspehom, a proširenje Evropske unije bude odloženo na neodređeno vreme. Pitanje je i da li u međunarodnim relacijama postoje takvi prijatelji da bi njihovim interesima i željama trebalo da bude podređeno sve i da li su nam oni zaista neophodni. Apsolutno su neophodni, ne samo u nekom psihološkom smislu svim ljudima, pa i državama su neophodni pitanje, nego u političkom smislu, naravno, posebno malim državama kao što je Srbija, su vrlo važni ti veliki saveznici. Ipak, s druge strane, u međunarodnoj politici baš biti prijatelj sa svima nije mnogo preporučivo ili nije mnogo realno, zbog toga što u međunarodnoj politici, nažalost, važi ono staro pravilo real politike, da su neprijatelji mojih neprijatelja moji prijatelji. Tako da, hteli ne hteli, kad postanete nečiji prijatelj, možda ćete postati suprotno svojoj želji nečiji neprijatelji. Tako da, biti prijatelj sa svima je plemenito i lepo, ali, nažalost, u međunarodnoj politici teško ostvarimo. Problemi briselskog dijaloga o Kosovu doveli su do zahlađenja odnosa Beograda sa Evropom. Sve su ređi međusobni izlivi prijateljstva, Aleksandar Vučić poručio da će ga Brisel još dugo čekati, a pogled je opet usmeren na istok, pogotovo daleki. Izostao je i sa Generalne skupštine Ujedinjenih nacija da bi za početak oktobra zakazao put u Moskvu. Evropa je naša geopolitička i geografska sudbina. Srbija ne može da se preseli sutra u neki drugi deo sveta, dakle pripada tu gde pripada. Drugo, Evropska unija je pre svega zajednica demokratija i u tom smislu Srbija treba da pripada toj jednoj zajednici, toj porodici naroda i država. Ako pogledamo, Evropa je trenutno jedina svetla tačka na planeti Zemlji. Jedina svetla tačka u kojoj se te neke vrednosti zaista u praksi koliko toliko primenjuju. Sve ostalo, kao što pogledate po vestima, sa častim izuzecima delimično Australije i par možda nekih malih enklava, sve ostalo je očaj, pomor, glad, ratovi, represija, totalitarizam i tako dalje i tako dalje. U ekonomskom smislu Evropska unija je najvažniji spoljnopolitički partner. Više od 2/3 naše spoljne trgovine i mnogo više od toga donacija upravo dolazi iz pravca Evropske unije, tako da je članstvo u Evropskoj uniji i prijateljstvo i strateško partnerstvo sa Evropskom unijom prirodan, kulturni, geografski, politički i ekonomski izbor Srbije. Mi imamo šansu da uđemo u najekskluzivniji klub na svetu, jedino mesto na planeti koje ti pruža nekakvu zaštitu kao pojedincu. A druge opcije su da idemo u nekom drugom pravcu i da onda za 20 godina naše one buduće generacije nas proklinju i zbog toga. Druge opcije prisutne su i zbog same Evrope. Zabavljeni Kosovom, ali i unutrašnjim problemima, evropski lideri zanemaruju proklamovane vrednosti Unije. To Beograd na domaćem terenu koristi u dnevno-političke svrhe i kupovinu vremena, učvršćuje vlast, a opoziciju satire. Za to vreme neaktivni i neobavešteni građani stoje pred pijacom na kojoj se na istom mestu nude briselski novac, američka simpatija, ruska duša i kineska roba. A pošto biraju samo očima, ne mogu da odrede šta nam to ko nudi, a šta mi dajemo za uzvrat. Mislim da Evropa gubi bitku na narativnom nivou. Evropa ne priča svoju priču dobro uopšte ovde. Nema emotivni narativ koji će da kaže upravo ovo o čemu smo pričali, da imaš najkvalitetnije mesto sa najkvalitetnijim životom na svetu.
I oni ne uspevaju to da ispričaju na način koji rezonuje s ovim ljudima, nego ovde ljudi gutaju neke mitske fabule koje nemaju veze sa realnošću, ali zato što su tople i mitske i intimne, oni to lako progutaju. Dok Evropa ima realnu ponudu, što bi rekli u mom bivšem poslu, realni brend i realno obećanje brenda, ali tu priču ne priča na dobar, na kvalitetan način. Znači, Evropa gubi narativ, a mi gubimo sve ostalo. Kvaka 23, Vesna Pešić je gošća emisije. Vesna, evo, čuli smo šta kažu Džamić i Ejdus i možda bi krenulo od ključnog pitanja naš razgovor ovog priloga, a to je da li se priprema ponovo neki strateški zaokret? Da li Vučić priprema strateški zaokret u Srbiji kada je reč o spoljnom usmerenju pre svega? Pa ja ne znam stvarno da odgovorim na to pitanje, zato što Peljeviću, predsjedniku Vučiću, vrlo je teško uhvatiti šta on u stvari hoće. Nikad nismo ni čuli ni šta je taj plan za Kosovo bilo kad je bilo prvo ono što se dogovaralo, a ne znamo ni šta je ovo drugo kad je napravio već jedan zaokret od tog dogovora, bio je nekakav sporazum pravno obavezujući o normalizaciji koje je trebalo potpisati. I pošto tu bilo pod tim pritiskom da se to potpiše, kad se to približilo, odjedanput je to se palo u vodu i odjedanput je ispala jedna druga kombinacija od koje se kreće opet od nekog početka i kaže se 10-20 godina nam treba sad ponovo da se napravimo to razgraničenje. Niko živi nije čuo šta je to razgraničenje, da li je to korekcija granica, da li je to razmjera teritorije, da li je to preseljenje stanovništva, niko živi ne zna. Da. Zato što korekcija granica, to može da bude i ono što je bilo između Kosova i Crne Gore. Vi ste imali recimo da su se Kosovari jako ljutili na to da bi mogle vizne liberalizacije za Kosovo. Oni su izgubili nekih 8200 km Kosova. I onda je to bio problem. Znači, to može da bude dogovor. Pa imate, recimo, da nama sledi i kad je reč sa Hrvatskom, neće da se napravi granica. Pa imate Slovenci i Hrvate na moru. Pa, znači, to su neke border adjustment ili prilagođavanje granica. Ali mi zapravo ne znamo šta je ovo. Pa nikada nismo dobili taj odgovor. Da li je to samo povlačenje, da li će da bude Kopaonik, ne znam, nekoliko metara ili da bude... Znači, to bi bilo... Ali da li imate utisak posle svega, sad u ovoj situaciji koja postoji, da je razgraničenje, ta ideja korekcije granica, razgraničenja, što god to značilo, ad acta? I da se više ne važi? Ja mislim da je iz ovoga što je rečeno... Poslednji put da je predsjednik Vučić kazao da je njegova politika prema Kosovu, dosadašnja politika, što god bila i ovo i ono, i levo i peto, da je ona doživjela poraz. Ali on je dodao u prvoj rundi. Šta je druga runda, mi pojma nemamo. A kako razumete tu poruku da je doživjela poraz? Zašto je to izgovorio? Pa, prvo nije tu. Dve stvari su sigurno odlučile. Zato što su neke važne evropske zemlje se nisu složile sa tom idejom koja se nazvala razgraničenje. Znači, u stvari, on jeste upotrebio jedan za ideju Evrope i evropskih vrednosti, da imate nekakve, se povuče to etničko razgraničenje. Samo pominjanje etničkog razgraničenja izazvalo paniku u Evropi, zato što oni imaju jako mnogo sada raznolikog stanovništva. I kako će sad Merkel da se razgraničava od ovo što je primila milion tih izbjeglica i više njih? Znači, jednostavno, razgraničenja etnička su već bila u ratovima pre toga. Tu su bile, znači, imamo etničko razgraničenje u Bosni po Dejtonskom sporazumu. I sad neko kad vraća etničko pitanje kao razgraničenje, to jednostavno Velika Britanija, to smo mogli da čitamo i u novinama, isto tako i Nemačka rekla, nema menjanja više granica, to su te granice, ne možemo da prihvatimo to. Znači, povlačenje granica po nekakvim etničkim linijama. E, to je, znači, palo u vodu, znači, s jedne strane to nije dobilo podršku od tih zemalja, a s druge strane se postavlja pitanje što je opet sa naše strane. A da li je njemu bitno? Nije moguće da se to sprovede. Kad kažete s naše strane nema podršku iznutra. Nema. Ali da li je njemu ta podrška važna uopšte, imajući u vidu... Da vam kažem, zato što oni postavljaju nekakve uslove. Ako ti hoćeš da napraviš nekako stabilno rešenje, ti ipak moraš da prođeš nekakve procedure. Videli ste da na Kosovu Tači također nema tu podršku. Znači, čak je Zoran Živković rekao da su nam održali lekciju iz demokratije. Oni raspravljaju o tom pitanju u
njihovoj skupštini. Jer ono samo opredeljenje bacalo one bombe tamo u skupštini kad je trebalo da bude TSSO, znači Savez srpskih opština. Pa to nisu hteli da prihvate. Znači, o tome se raspravlja u parlamentu. Ovde takođe postoji ko vodi politiku u ovoj zemlji po našem ustavu, tu politiku vodi vlada, a ne predsednik. Ali imajući u vidu da je on... koji nigde nije dobio to odobrenje, ni od koga da on to radi. Da, još je nas nazivio... Znači, u parlamentu nemamo ni reći. Znači, ti moraš da vlada mora da napravi jednu platformu i neke varijante i da s time uđe u raspravu u parlament. Ali da li mora, imajući u vidu unutrašnje prilike u Srbiji? Pa kako? Mora. Da vam kažem, kako ćete? Vi morate za svaku promenu, vi ne možete to da uradite, a mora da se promeni ustav. Znate, evo recimo kad uzmemo sada drugi deo promene ustava, ovo što se odnosi na pravosuđe. Vi morate da prođete tu proceduru, bez obzira da li ćete da menjate ustav gde se kaže da je Kosovo deo Srbije, autonomija u okviru Srbije, ili ćete da menjate ustav kad je reč o pravosuđu. Znači, vi morate da prođete tu proceduru, da izađe jedan predlog vlade i da izađe diskusija u parlament i onda parlament dvotrećinski mora da odobri promenu tih članova ustava kad je reč o sudstvu, isto kao i o Kosovu, kad se prođe parlamentarna većina sa dvotrećinskom većinom, zato što mora da se menja ustav. Tako, istu proceduru morate da prođete i ovde. A posle toga mora da ide referendum. Znači, ja ne mogu da verujem da bi bilo Sjedinjene Američke Države, da bi Evropska unija mogla da traži od njega da on pokrade taj referendum i da je nešto tako. To ne može. Šta je to stabilo ako se ti uzeo pa prevario? Ali kako vidite da se uđe u tu proceduru imajući u vidu da mi ne znamo našu platformu, odnosno... Pa nema. Pa u tome zato kažem, niko ništa ne zna. Nikad se o tome nije raspravljalo ošto u parlamentu. Bilo koja kombinacija. Znači vi morate, a to mora da ide, taj postupak prvo, on nije taj koji vodi politiku, vodi vlada. Znači, cela ta procedura je već van ustavna. E sad, kad on treba da uđe u tu proceduru, on ne može da uđe u tu proceduru. Znači, onda zapovedi toj vladi koju će platformu, onda kažemo da tako uradi. Znači, sad opet mora da ide u parlament. E sad, u parlamentu bi on sa tom dvotrećinskom većinom mogao da prođe. Ali kad se ode na onaj referendum, kako će da dobije taj referendum? A da li imate utisak da je u ovom trenutku taj pravno obavezujući sporazum takođe potpuno ad acta kao koji više... Ali čekajte, Danice, mi ne znamo ni šta piše ni u tom pravnom dokumentu. Ali on je rekao u Mitrovici, ako se sećate, nema ničega na stolu u Briselu, u obraćanju. Pa dobro, znači, da ne govorimo to, što je to bilo istorijski govor koji se pripremao i čak i ja sam se tempirala, jedan dan je mi ugazimo da ima sutra dan u 12 sati tamo treba da... Ja sam odslušala taj govor i komentarisala sam opširno šta se dogodilo na Pešćeniku. Znači, on tamo je rekao, nemam nikakvo rešenje. Znači, on je trebalo da izađe u Kosovskoj Mitrovici sa tim rešenjem šta on hoće, međutim, on je rekao, ne. On je tražio samo prava za Srbe, da žive slobodno, da se kreću slobodno, da je to njihova zemlja, da imaju sva prava. I on je rekao, ja se borim za njihova prava. I samo sekund, on je to rekao 9. septembra i za dve nedelje rekao, moja politika je... propala ili... Pa da, zato što... Pa onda i tu, onda za dve nedelje... Da vam kažem, tu nema nikakve logike. Ako vi tražite logiku, te logike nema. Evo zbog čega. Zato što je on probao da minira sad ove prethodne dogovore sa tim obavezujućim sporazumom, ono dve Nemačke, pa ne znam da mi dozvolimo da uđe u njene nacije bez priznanja. To što su nam pričali da je to obavezujući sporazum, ali mi ni to nismo videli. E, sad kad je sve to približilo, on je... Oni su se odjedanput dogovorili, i to verovatno duže rade, oni tači sami, da probaju da se njih dvojica dogovore i da tu prodaju neku drugu verziju, a to bi bilo to razgraničenje. Sad kad je on trebalo da izađe sa tim planom, zato što on je sam rekao to, ja sam treba da dam sve, znači da ja priznam Kosovo, ali ja ne znam s čime da izađem i da kažem, ovo dobili smo ovo. Znači, niti ima priznanje Evropske unije da će da uđe u Evropsku uniju, kad će da uđe u Evropsku uniju, znači ne može da dobije to. Ne može da dobije ništa, s čime? Tako da je ispalo da on nije dobio ništa, a priznao je Kosovo. Zbog toga je on zaokrenuo novu varijantu razgraničenja i da kaže, pa evo,
mi smo dobili neku podelu Kosova, dobili smo Severno Kosovo. Mm-hmm. E, i onda da kaže, pa dobro, šta hoćete? To je on što je rekao, evo, Srbi neće da dobiju bar nešto, nego hoće da izgube sve. Pa eto, plaću i šta znam. Znači, ta politika razgraničenja koju on pomenuo, ali da smo mi razumeli da se ovratio na staru onu koncepciju o podeli Kosova, mm-hmm. da to Severno Kosovo pripadne Srbiji, ja sam tako razumela da je ta politika koja je na kraju zaokrenula da on dobije nešto, da izađe pred Srbe ovdje i kaže, evo, dobili smo sever Kosova, pripojili smo to. Međutim, nije mogao da izađe time, ili to bilo blokirano iz polja, a morao bi da i za razgraničenje da. Mora da prođe celokupnu ovu proceduru. E sad, da se vratimo samo na sekund na Evropsku uniju i ovu saradnju sa Kinom ili i Rusijom koja je nekako intenzivirana. Da, šta Evropska unija, po vašem mišljenju, može kao šargarepu da mu ponudi u ovom trenutku? Znate, pa da on uđe sad ponovo da se vrati. Oni su kao šargarepu od početka nudili taj ulazak, znači otvaranje članstva, da ako ti izabereš da se odrekneš Kosova i da priznaš Kosovo, da ćeš da otvoriti sebi put ka Evropskoj uniji. Znači, to je bilo obećanje. Nije to sad tako malo obećanje, zato što ja se slažem i sa ovim vašim govornicima pre toga i sa Filipom Mejdusom i sa Đamićem, da je zaista Srbiji i geostrateški, kako god hoćete, mesto u Evropskoj uniji. Pored toga, ja mogu samo da podsjetim, posle 5. oktobra, onda smo mi bili pozvati iz opozicije, svi, i koji su bili aktivni, neaktivni, i iz Crne Gore, svi su bili, tad je bilo još SFRJ, nije SFRJ, nego Savezna Republika Jugoslavija. E, tamo su nas pozvali već u oktobru mesecu, da je Michael Emerson, koji vodi taj jednu organizaciju, koja CEPS, znači za evropske politike, koja je pozvao nas, ne znam, 500 tamo, da čujemo posle 5. oktobra, ili koncepcija, znači, bila Đinđićeva, nova strategija Srbije. Vraćamo se u međunarodnu zajednicu, u sve međunarodne organizacije i nova vizija Srbije nisu više etničke podele, nego vizija Srbije u Evropskoj uniji. Sad ćete se nagađati od 2007. do 2008. Onda smo posle toga trebali da stignemo Hrvatsku. Znači, to je bio novi plan. E, i sad kad smo mi čuli u tome. Kad je nama Michael Emerson sat objašnjavao koliko zakonskih 5000 zakona, ovoga, onoga, šta tu sve treba da se uradi da bi se stekli mogućnost da uđete u Evropsku uniju. Pored mene je sedao Vladan Gligorov. E, i ja kad sam to čula prvi put, mi svi šta sve treba da se uradi kad smo izašli. Dobro. Znači, to je oktobar, posle 5. oktobra. Kad smo mi čuli šta sve treba da se uradi za Evropsku uniju, ja se okrenem prema Gligorovu i kažem, jo bre, Vlado, pa kad ćemo mi ovo, pa mi moramo sve ovo da uradimo. Šta mi dobijemo na kraju? A kako ćemo mi to sve savladati? To je ogromno. On meni kaže, znaš šta, moramo to da savladamo zato što ne postoji ni jedna zemlja koja se razvila od nerazvijene zemlje ili zemlje u razvoju koja može da se razvije ako ne skoči na ramena nekom razvijenom. Znači, ako uzmeš, kaže, Južnu Koreju koja se razvila, to su Amerikanci razvili, i Japan, Nemačka koji su izvukli posle rata Amerikanci. Znači, mi moramo da bismo se razvili, da bismo, znači, ekonomski, kulturno, kako god hoćeš, mi moramo da bismo se razvili i jedino nam je razvojni projekat je taj koji nudi Evropska unija. Znači, da bismo postali razvijena zemlja, mi moramo ovo da savladamo. To je jasno, ali... Znači, ja sam tako shvatila da je to mirovni, razvojni projekat koji moramo da savladamo da bi jednog dana postali razvijena zemlja. Da ne bismo bili siromašna i poslednji... Ali od tada, evo sad je uskoro i 5. oktobar, možda postignemo na kraju emisije nešto da kažemo i o tome, ali vremena su se promenila od tada, od tog sastanka do danas, zar ne? Pa jeste, u velikoj meri. Pa jeste, mislim, danas jeste. Trump govori o doktrini državnog patriotizma. Filipa Eidusa koji to priča, naravno, to je isto to što je meni rekao tada Vladan Gligorov. Znači, mi geostrateški pripadamo Evropskoj uniji i zaista to je jedan ekskluzivni klub gde vi morate da imate neke dobrobiti koje ćete vi tu dobiti. I zaista se treba potruditi da se to ostane. Ali je pitanje da li... Ali Srbija se našla u jednom specifičnom položaju.
Prvo, smo imali onaj dugotrajni period za vreme i DSS-a i Demokratske stranke, recimo na saradnje sa Haškim tribunalom. Znate da je to bila jedna od glavnih smetnji koje smo morali da razrešimo. Pa su nam trebale godine da predamo sve one koji su bili na optužnicama za Haški tribunal. Znači, to nije bilo tako lako. Na kraju je Tadić uspao i posljednjeg Mladića da guvati tamo nekom seru pored Zrenjanina, da je tamo se skrivao i da predamo i Mladića. Znači, tu smo prepreku na kraju bili nekako savladali. Ali onda čime je ta prepreka bila? Onda je došlo Kosovo. Onda je došlo Kosovo. E, i onda... Ali kako razumete sad ovo njegovo novo okretanje Rusiji, odnosno Kini? Pa da vam kažem, ne možete sad i da računate Kinu i Rusiju tu identično. Meni je malo smešno kad naši političari i Vučić ili Dačić kad govori, recimo kad kaže za Si predsjednika, doživotnog predsjednika Kine, jedna zemlja koja je za 30 godina napravila neviđeni razvoj. Znači, to je u istoriji čovečanstva, ne zna se niko da mogu da skoči i da toliko razvije zemlju kao što je Kina uspela za 30 godina. Kad on zove Dačić, Trump, naš kolega i Si kolega. Pa čekaj, koji si bre ti? Pa ne možeš ti njih da zoveš kolega. To je sve laž, da si ti njihov nekakav saveznik. Mislim, to jednostavno ne ide. Ti moraš da ipak imaš nekakvu razmeru, a izgleda da su to sve naši jednaki partneri i si. Evo, sad je bio Vučić u Kini. Da li su tamo išta razgovarali o Kosovu? Znate, sad kad uzemo Kinu, Kina se još uvek nije pojavila kao geostrateški faktor. Ali ulazi i u privredu ovde. Pa, da vam kažem, ulazi ekonomski, zato što su to kineski interesi. Kad je reč o Kosovu, Kina se drži principa koji su njoj važni. Ona ima nekoliko neurologičkih tačaka, sama Kina. Kao što recimo imate 5 evropskih zemalja koji su iz svojih razloga, Španija, Grčka, Rumunija, Slovačka, koja ima veliku mađarsku manjinu, ne znam koja je 5, Grčka, znači koji nisu priznali Kosovo. Znači 5 članica Evropske unije. Kad je reč o Kini, ona ima problem sa Tajvanom, koji su, a tamo žive, samo ne žive Albanci, neki drugi narodi, nego žive Kinezi. Znate, mislim, ona neće iz principa da sve ocepljene teritorije, bilo da su to neka ostrva, kao što je Tajvan, bilo da je drugo, to je bila kineska teritorija. Da. Znači, oni iz principa imaju problem sa Tibetom. Znači, ja sam bila u Kini, ja sam razgovarala s njima, ti kad ne smeš da pomeneš Tibet. Znači, iz principijelnih razloga, iz njihovih interesa, oni kažu mi ne priznajemo kosovsko ocepljenje i njihovu nezavisnost koju su proglasili 2008. godine. Rusija je potpuno nešto drugo. Rusija je globalni politički faktor i geostratešku politiku vodi. Znate, a Kina, ona ide više na ove ekonomske stvari, što nju interesu i tako dalje, ali neće da se petlja u ova druga političko-strateška pitanja. Našu poziciju, odnosno poziciju Vučića, gde se on sad kreće u ovom interregnumu dok se, kako da kažem, ne zna šta će se dešavati iz pregleda? Znate šta, ja lično mislim da je on propao. Date. U kom smislu? Pa zato što nije uspeo, on je sam to priznao. Sad ne znam s kom će sad varijantom da izađe. A, znate šta, ne postoji nikakvo okretanje Rusiji. Kako možemo? Niti imamo granicu s Rusijom. Šta bi značilo to okretanje? To bi značilo da on kaže ne, mi odustajemo potpuno od Evropske unije, nećemo s vama više da imamo ništa, evo, mi ćemo ne znam šta da radimo s Rusijom. Rusija je samo uzimala, a nikad nije ništa dala. Prema tome, kakav razvoj, šta mi očekujemo od Rusije? Bilo politički sistem, bilo ekonomski sistem, šta će to nam da Rusija? Znači, ti samo možeš da izjaviš da si sada, eto, Putinov saveznik i da jasno kažeš, neću više da idemo u Evropsku uniju, ali od Rusije mi ne možemo da imamo ništa. Da, ali sad, kako da kažem, kako vidite sad, ako možemo da anticipiramo, ja ne znam, neki razvoj događaja? S jedne strane je zastoj u tim pregovorima, on je poručio, ne znam kada ćete me vidjeti u Briselu, nije otišao u Njujork na Ujedinjene nacije, otišla je umjesto Vučića premijerka. Pregovori u Briselu za sada stoje, razgraničenje kao ideja je bilo u javnosti, sad odjednom je to problema. Znači, gde dalje on, da li njegove poruke koje smo čuli, ajde tako da pitam, znači neki novi plan ili priprema nečeg? Ja mislim da on ne ima nikakav sad konkretan plan. Sem onoga što je dosad što govorio, ne znam, to razgraničenje koje niko živi ne razume, sa tim planovima nije obavestio javnost u Srbiji, ali ja ne vidim da on ima nekakav plan.
Ono što ja vidim, nekakav rezervni sad plan, zato što taj rezervni plan, on sam zna da on ne postoji. Ne moramo mi sa toliko da učimo Vučića, pa nije ni on baš toliko glup. Da ja, znači, njemu je veoma teško da kaže Evropi ne potpuno ne. Zato što, da vam kažem, i sada ceo naš izvoz, pomoć koja stiže Evrope, onog momenta kada on kaže totalno ne Evropskoj uniji, Srbije ostaje potpuno izolovana zemlja. Znači, šta da radi? Dakle su mu resursi? Pa na kraju krava stiže nekakve pare od Evropske unije. Kako ćemo to da kažemo? On je svestan toga da ne može ni to da kaže. Prema tome, ja mislim da on nema nikakav plan sada. Nego meni se čini da će opet taj nekakav preokret da dođe odande. Ja plan, lako koliko se sada vidjela, on jedan put, ako ste primetili, da taj izveštaj koji se priprema oktobarski, a koje priprema Evropska unija. Svake godine u oktobru bude izvešte o napredovanju Srbije ka Evropskoj uniji. Evo, čuli smo Mekalisterovu rezoluciju. Vi ste vidjeli tog Mekalistera i sve ove druge. Znači, Evropska unija je doživjela poraz u pregovorima također. Zbog toga su se Amerikanci ponovo i umešali. Zato što oni su praktično 6 godina, sad će biti sljedeće godine 6 godina od Briselskog sporazuma koji je potpisan sa onom Lady Ashton. 6 godina su se njih dvojice tamo sastajali i nemaju ništa, praznih ruku ostali. E sad, ja mislim da je glavna strateška greška bila Evropske unije, zato što je toliko apsolutizovala to pitanje Kosova, a oni su se uhvatili za to, pošto raspoloženje u Evropskoj uniji se bilo promenilo, kad je reč o enlargementu ili proširenju. Ja sam još kad sam bila u Skupštini Srbije, kad sam bila u delegaciji Srpskog prijateljstva Francuske i Srbije, mi smo proveli nedelju dana u Francuskoj, znači kao formalna delegacija Skupštine, znači naše Skupštine, i bili smo kod Luš, mislim da se zvao, ministar koji je bio u francuskoj vladi, to je 2010. godina, on je tada nama rekao, slušajte gospodo, Hrvatsku moramo da primimo koja je ostala, to smo obećali, to je gotovo. Ali mi ne smemo ovde politički više enlargementi da pomenemo. Da. Znači, oni iz svojih unutrašnjih razloga nemaju nikakvu podršku, ni Nemačke, ni Francuske, ni te velike evropske zemlje, nemaju nikakvog kredibiliteta da pominju da će... Jasno. To je negde ostavljeno sve ono za Balkan koji su napravili... Ali na drugoj strani, oni su... Meni se čini, sad to samo da završim, meni se čini da su oni ipak shvatili da ova strategija sa praktično uništavanjem Srbije zbog Kosova, jer mi smo uništili potpuno, znači sve institucije, država je pojedena, ne treba da vam govorimo, 165 opština, pa nema 6 opština da ima... A samo jedan grad je Šabac, a ovo što imate Čajetinu, gde je ovaj Stamatović i gde je ovaj Saša Paunović, to nisu gradovi. Samo jedan grad koji se računa u Srbiji kao grad je vlada opozicija, to je ovaj, i nemamo drugi. Prema tome, vi ste vidjeli na njihovom ovom sastanku glavnog odbora. Znači, šta oni hoće? Oni hoće kao nekada, što su najviše bitoličili na taj boševički kao tehnika, znači rekao ideologije, pošto ovdje ideologije nema. I ja moram da kažem da Vučić je postideološki političan. Znači, on nema legitimitet pozivajući se na nekakvu ideologiju. Kada su se komunisti koji su pobedili 1945. godine, kada su zaveli to da svaka opština, kompletna vlast, uključujući mesne zajednice i subnor, znači, uvek su govorili, ne smeš da ostaviš ni jednu šupljinu, da neko ne bi digao glavu. Isti metod su primenili ovi. Znači, mi ne možemo nigde da dignemo glavu i oni kažu, pojačajte to da ne ostavite nigde ni jednu šupljinu. Ali sad, samo da se vratimo na Evropsku uniju, imamo još 30 sekundi bukvalno do kraja. Dakle, rekli ste da su oni pogrešili što su insistirali na Kosovu, a sada zapravo traže da ono što nisu tražili u prethodnim godinama... Oni jedan put su sad počeli gde su medije, gde su ovo, gde je ono, pa se opomenuli su i opoziciju i sve to. Čini mi se da su sad malo promenili tu strategiju, ono što smo mi od početka govorili. Dajte vi nama da mi postvorimo, malo da se razvijemo, dajte da malo uznapredujemo u tim evropskim vrednostima, znači da orijentišemo malo Srbiju prema zapadu. Ovdje svi brze zapad, Srbija neće zapad. Znači, obično Srbi se okreće stalo, evo Kina, Rusija, pričaju neke gluposti, a ne pričaju tu pravu stvar. Znači, umjesto da smo mi uznapredovali na ovim stvarima koje se odnose na ovaj put ka Evropskoj
presudi, da se mi malo promenimo, znate, pa onda da vidimo kako ćemo da rešavamo to veliko i krupno pitanje za Srbiju. A drugo, postoji još jedan drugi način. Što se niste obratili ovima koji sede u Ujedinjenim nacijama u Savetu bezbednosti? Da bi Kosovo postalo član Ujedinjenih nacija, mora da postoji predlog Saveta bezbednosti. Da. Kako će to Srbija da vam odradi? Pa mi nemamo, mi nismo članica Saveta bezbednosti. Prema tome, ti kad sediš 3 sata u Helsinkiju, Trump i Putin, manite Kiru. A ti šta li treba da urade? Treba da kaže Trump, ako hoće to, mi smo bombardovali Srbiju. Što su nas bombardovali kad sad oni traže od nas to Kosovo? Znači, od njih dvojca, Trump treba da kaže, slušaj, ja ću tebi malo da ublažim, neću u narednu tranšu zbog Krima da ti uvedem sankcije, a ti kad mi stavimo Kosovo da uđe u njene nacije, tvoja delegacija, ruska, ambasador, nek izađe da pije kafu i pusti da uđe Kosovo u njene nacije. Ali on traži što Srbije, mi nemamo nikakvu moć da ubacimo Kosovo u njene nacije. Izuzev formalnim priznanjem. Hvala. A to niko ne može da dobije ovde. Hvala. Hvala što ste bili gošće emisije Kvaka 23. Čuli ste i videli Vesnu Pešić. Vidimo se ponovo u nedelju. Prijetno.